ima dva vrsta ugovora o posredovanju. Znači, agencija ne sme da oglašava niti da radi sa vašim stanom ukoliko niste dali pismenu dozvolu kao vlasnik. I to svi vlasnici, tako zakon kaže. Znači, koliko god da ih ima. I da, zakon je predvideo da mi moramo da imamo očitane lične karte. Inače, nema potpisa ugovora. Znači, vi morate da se identifikujete da ste vlasnik, a ne neko da ja potpisujem sa nevlasnikom. To je smisao cele priče, da ne bude prevara. I kad smo to uradili, onda ja kao agencija mogu da prezentujem nekretninu. Prezentacija nekretnine, kada to radi agencija, je ipak drugačije ili bi trebalo da bude drugačije nego kad vi to radite kao fizičko lice. Zato što ja plaćam određene osobe da to urade i da to naprave i da to izgleda onako kako najbolje može.